Pozdrav svima. Imala sam strašne probleme sa svojim psom. Dobio je parvovirus, takozvani mačja kuga. I, nažalost, na mnogim mestima sam pokušavala da saznam puno o tome. Jako malo sam saznala. Ono što je bilo nešto na nekim stranim sajtovima, ali ne dovoljno. Pa eto, upravo zbog toga rešila sam da ako mogu da pomognem nekome, da ispričam svoje iskustvo i kroz šta sam prošla sa svojim psom. Prvo što i glavno je, tog dana kada sam primetila, odbio je hranu, počeo da povraća i malo je nešto imao problem. Ja sam tog dana i reagovala i nisam. Sutradan se to ponovilo, mislila sam, možda ko što svi od nas pomisle na neki način, možda je nešto pojeo, možda ovo, možda ono i tako dalje. Merila sam mu temperaturu, bilo je sve u redu i sutradan sam pozvala veterinara, pitala ga, kaže, dovedite ga, ništa ne mogu napraviti. Znači, odvela sam ga kod lekara i to je moj savjet. Znači, najbolje da se odmah reaguje, da se ne čeka puno. Kada sam ga otvela, uradili smo test, veterinar je uradio test i odmah je utvrđeno da pas ima parvovirus, odnosno mačju kugu. Prestravljena sam bila normalno i odmah je krenuo sa vitaminima, primao je injekcije, antibiotike i veštačku hranu. Jednom dnevno, znači svaki dan sam odlazila 8 dana i svaki put je bilo isto. Vitamini, injekcije, veštačka hrana, jer on nije mogu uopšte da jede. 8. dan mi se ukazala sreća, počeo da pije vodu. Na to mi je veterinar počeo da kritikuje, jer nije smeo da pije vodu, jer to je njihovo pravilo. Međutim, šta sam mogla da odreagujem? Popio tu vodu i tako. Šta se dešava? Znači, znala sam, već mi je veterinar ukazao da mora da ide kad krene da jede, sa strogom dijetom. Davala sam mu bareno jaje, piletinu, belo meso bareno, kupovala sam mu dečiju hranu vitaminsku, pio je probiotik jogurt i to je tako startovalo kad je počeo da jede. Šta se dešava? Prva 3 dana povraća. Samo jednom dnevno. Zatim, nakon ta 3 dana, počeo da ima proliv. Isto takođe 3 dana. I čudo, neverovatno, da li je to sad sam proces kroz taj virus, ja stvarno nisam upoznata s tim. Znači, nakon tih 6 dana, 3 dana povraćanje i 3 dana proliv, odjednom je to sve prestalo i on je počeo normalno da jede. Normalno da nisam smela odmah da mu dajem ništa što je masnije, što je uobičajeno, ali sam davala mu tako po neku koskicu. Rizikovala sam, ali sam mu dala, mu se ručkalo. I mogu da vam kažem da je moj pas ozdravio, da je s njim sve u redu i da sam prošla kroz ogromne stresove. Ali sam uspela, jednostavno sam uspela. Eto, toliko, dragi moji. Ako ste imali neko slično iskustvo, voljela bih da mi pišete u komentarima. Đavo, gdje smo?